Koje su sličnosti između Ljubljane i Beograda istraživali su fotografi iz Slovenije i Srbije, a rezultat toga je predstavljen na izložbi pod nazivom Primenjena nostalgija. Srpski fotograf Nemanja Pančić je tako proveo nedelju dana u Ljubljani gde je nastojao da u slovenačkoj prestonici pronađe malo Beograda. Arhitektura je suštinski drugačija od Beograda, ceo koncept, princip, iako je Ljubljana dosta manja od Beograda, razlikuju se. U Ljubljani se osjeća mahom, u Ljubljani se osjeća taj centralno-evropski stil neke arhitekture, uopšte način života i ljudi. Nemanja kaže da je dosta fotografisao zgrade, ali i ljude i prizore iz Ljubljane. Tražio sam neke mlade ljude, neke starije ljude, neke ljude koji pamte staru zemlju, neke ljude koji apsolutno nemaju nikakvih dodirnih tačaka sa tom starom zemljom, jer ona isto neka veza između Slovenije i Srbije, to jest Ljubljane i Beograda. Povodom pretpostavke da su ljudi u Ljubljani opušteniji nego u Beogradu, on kaže da je i sam mislio da je tako, ali da sada ima drugačiji utisak. Ali ne iskazuju to na način na koji iskazuju ljudi ovde, da ulaze u neku vrstu konfrontacije i neko jasno pokazivanje raspoloženja, nego jednostavno samo ako primete da ih neko fotografiše na ulici, bez obzira u kom je tom kontekstu, oni samo se okrenu, spusti glavu dole. Nemanja nije prvi put boravio u Ljubljani, ali je sada imao više prostora da upozna grad koji mu se, kako ističe, veoma svideo. Takođe, napominje da nije bilo lako učestvovati u tom projektu i da bi pre 10 godina potpuno drugačije radio, na potpuno drugačiji način razmišljao. Pored Nemanjinih fotografija, na izložbi u Ljubljani predstavljeni su i radovi Mance Juvan, koja je u okviru projekta boravila u Beogradu.